ljudi, evo nas u novoj epizodi Minecrafta. Danas ćemo igrati malo SinglePlayer. Kao što vidite, ja sam se već pripremio za te stvari ali kuća još nije gotova. Danas ćemo početi preživljavanje prve epizode, znači igramo Minecrafta. Evo vidite da ja prvo spava noć je. Možda ćemo snimat ću sa Vuletom i sa Emirom, Verovatno. Sad snima neko preživljavanje. Ali evo malo sam SinglePlayera, ovo sam igrao sam. Pripremio sam se, znači da ne bi pisali one glupe komentare što se prvo nisi pripremio, znate. Sad idem ja van. Čekaj. Mi malo čita, malo mi laga. Laga mi pa što snimam na YouTube. Evo. Za početak napravili smo kuću, prikopili smo drva. Sad ću vam pokazati moju prijašnju kuću. Sačekajte samo dok mi dođem do tam. Jest da mi je FPS malo velika, ali nema to veze. Evo idemo. Čekaj malo, zašteka se ja odek. Skači. Za sada ću vam samo pokazati, a u sljedećoj epizodi ćemo početi nešto da pravimo, ćemo urediti da bude nam bolja kuća. Idemo. Evo odek mi je sačija i to. Dovek mi je krevet, dovek mi je rudnik. Znači rudnik još nije završen, a odek mi je kuhinja. Gore sam napravio nešto veze, bilo mi dosadno. I kao što vidite, tekstura će biti u deskripciji. Možda će biti u deskripciji, ja sam jedva našao u teksturu. Postavit ću je čim je ponovo nađem. Možda vam pokažem šta imam u kovčegu. Vidite, imam drveni kramp, kamena motika, željezna lopata, nema šta nema. Čekaj da ove odložim stvari koje mi ne trebaju. Ne treba. Neće trebat, to ćemo ostaviti tu. Dobro. Ostavimo, eto, i ovo ostavimo. Znači, to je bilo što se tiče ove epizode. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!